Opcija broj 2. Znači, nemojte to da radite, ako dva drveta mogu gore, pogledajte kako se ljube fino, pogledajte. Zašto ne mogu ljudi da se ljube, vole, da se druže? Zašto jedni drugima odmah čim se prošlo druženje, odmah govarate, sednete, pa on je ovakav, ovakav. Uvek tuđe mane nalazite. Prvo preispitajte sebe. Uzmite lepo, udahnite duboko, pa dišite jedno 100, 200, 300, 500 puta. Pa se pomolite Bogu jedno 20, 30 puta. Posle 30 puta molitve Bogu i gimnastičkih vežbi koje najviše volite uraditi. Onda se gledajte dobro leste i pogledajte u plafon, gde god volite, gledajte u pravcu kom volite, što vas miruje. I dobro sede, prečekujte, što se kaže, preispitajte. Ček, kao hard disk kad se preispita, kad se defragmentira, pa počne bolje da radi. E, tako i vi, braćo Srbi, znači, obraćamo se. To isto znači, kad kažem braćo Srbi, Rusi, Crnogorci, Hrvati, mi smo, ne kažem, ako ja kažem braćo Srbi, i Hrvat je Srbin, šta Hrvat misli, da je neki Hrvat? Ma kaki bre, to je sve izmišljeno. Znate kako to je izmišljeno? Vojvođani, Sremac, Hrvat, Bugari, Rumun, pa sve je to Srbija bre, koji je vama bre. Kad je veliki rumunski neki Rumun je bio Dušan, car Dušan? Nikad. Kad je neki veliki Hrvoje bio car Dušan? Nikad. Znači nemojmo se zezati, vrlo dobro znamo cara Dušana da je držao pola Evrope i vrlo dobro znamo da su Srbi osvajački narod i da imaju selo Indije, zove se Serbos, i da su super profesionalno plaćena vojska. Znači, mi smo ratnički narod, svi okolo nas isto vole da ratuju. Znači, jednostavno, kad kažem braću Srbi, to podrazumevam da nikog ne uvredim. Ja se izvinjavam ako se neko osjeća uvređenim. To podrazumevam braće komšije. Eto, ajde kažem braće komšije. Znači, opametimo se. Pogledajte preko, u Rumuniju. Pa oni su preko guske čupali. 200 godina. Ušlo malo Evropske unije, malo fondova i snimanja erotskih filmova američkih i evo ga, opca, propadne budžet 2 godine, u 8 godina propadne budžet od 30 milijardi, Amerika gurne još 30. Zašto Amerika gura 30 milijardi u Rumuniju? Pa snima erotske filmove koje prodaje po 5, 10, 50, 10 hiljada milijardi izvuče iz tih porno filmova iz Rumunije i iz Mađarske. Pa to će i Srbija da napravi. Nemojte se od sebe praviti porno, bre, jeftin materijal, porno zemlju, bre. Ej, šta rao, pametite se. Dok vi vozite džipove, vaše žene će da porno filmove snimaju. Ste normalni, bre, ej. Pa di ste to digli nos, kupili pištolj, svaki treći Srbin pištolj i sasvim neki. Gledali ste neke, okante se televizije da vam Tijanić televizijom čisti mozak, pa on ne zna da li od rukometne lopte na Beogradskom drugom programu što je prenosio u Beogradskoj hranici. On nigde da li od one rukometne lopte nije otišao, naduo se kao onako žaba, jednoga 200 kila nabio i platu od 500.000 dinara i pitaj Boga koje bonuse još dobija usput. A decu edukuje u pola devetim pusti krv i crveni krst. Pa mene RTS je asocira na krv i na crveni krst i na neku nesreću. Ništa. Samo se kede. Pusti neku slagalicu. Pa nisu mi retardirani. Bože, ja se Hrvatima izvinjam. Hrvati imaju običaj da nešto slažu, da nešto. To njima u naciji. Tako to vole, ljudi tako smiruju. Mi Srbi smo drugčiji bre narod. Mi se ne smirujemo tako. Mi se smirujemo, mi ćemo se potući s nekim, mi ćemo zapevati i ćemo odigrati partiju šaha, ćemo odigrati partiju fudbala. Znači, daj, okante se slagalica, čoveče, besendina, u televizoru tražite besendine, u Facebooku tražite besendine. Nema od toga hleba, braćo. Hleb je na internetu brzome 150 megabajta u sekundi, 190, 140 upload. Molio bi da mi vlada Srbije sasluša i predsjednik, dragi moj, i na svih nas, kojeg ja jako volim, i prethodnog predsjednika sam ja volao isto, i sve predsjednike sam ja volao, najviše sam Tileta volao, zašto sam Tileta najviše volao? Pa 700 maraka mi dao mjesečno, zato što sam donosio nenormalno petica, puno i dosta znanja. Pa svako ulaže u znanje, znanje se plaća. Moj komšija kaže, ideje su jeftine, ideje su džabe. Nije tačno, evo ga, još malo godinom propašće, sad kao nešto dobar. Polako, polako, polako. Tiha voda, bre groni, brza dođe i ode. Tako vam je i u biznisu, tako vam je i u životu, tako vam je u radu, tako vam je u ljubavi, tako vam je u svemu životu. Znači, brza voda dođe i ode, tiha bre groni. Vidite onaj dole potok kako sam počeo snimat prvi. Onaj dole potok je curao 5 mjeseci i treći je držao u Srbiji budžetu.
Posle 5 meseci komunalna služba Sremskih Karlovaca je došla to da popravi. E sad pitam Velju Ilića i sve te mangupe što trče po Srbiji. Velja mangup nije. Velja je čovek. Jel treba kad neko dira vaš integritet, polomiti mi mikrofon i studio. Ja sam za Veljinu opciju. Lomiti mikrofon. Ko si ti bre da meni snimaš gaće, šta meni u gaćama? Nema pravo, ti novinari nisu normalni ljudi. Oni veštački traže neke scene, veštački traže popularnost, izmišljaju, od super čovjeka prave kriminalca, od kriminalca prave kralja, anđela. Znači, ne, dajmo, budimo ljudi. Nema ni kriminalaca, nema ni super anđela. Budimo ljudi, bre. Znači, šta znači biti čovjek? Biti čovjek, evo pogledajte u Srbiji šta se vodi. Sad će čovjek proći, ja sam se sklonio ovako kulturno, kako saobraćajna pravila policije Srbije propisuju, da ne smeš stojati na putu, a vidite šta su u Srbiji vozi. Evo vidite, to se u Srbiji vozi. Vidite, još jedan žmigavac desno radi, mislim ne žmigavac, pozicija smeta, levo ne radi. Toliko o saobraćaju ispravnosti i tehničkoj ispravnosti. I sad će policija potvrći tehničku ispravnost da puni budžet. Nemojte to da radite. Braćo, nemojte jedni drugima jamu da kopate, sami ćete u nju upasti, verujte. Evo ga, moj komšija, on čuva koze čovek već 12-14 godina. On je, zdravo, Savo! On je profesionalni čovek, bio precizni u Hrvatskoj jednoj firmi, precizni za preciznost u jednoj firmi, precizni mehaničar. Znači, čovek je genije, suvi genije. On narazi smiraju u čuvanju koza. To je genijalna ideja. Znači, okrenite se nekoj ljubavi, nekoj pažnji, nešto što volite najviše u životu, to radite. To će vam doneti doprinos. Neće vam doneti doprinos gluposti i trošak. Čim ustanete ujutro, kutiju cigara, vatate cigaru, palite kafu, samo trošak, trošak, trošak. Mante se troška. Taj novac preusmerite. Ako toliko novca imate, ne znate šta ćete sa njim. Usvojite jedno dete pa hranite. Usvojite jedno dete pa hranite, nemojte tamo da je po onim domovima i hladnim hodnicima. Šta ste vi pametniji od tog deteta? Teško podneti zahtev psihijatru i da vam da jedno dete da ga hranite. Pa bolje vi da ga hranite nego država. Država je ovako pod sečajem. Pomozi državi. Ako ne pomažeš državi, onda što, zašto živiš u njoj? Izađi iz nje, otiđi na brod, idi radi, tamo ti 1000 eura plata. Lepo ko drugar jedan što je došao kod moje žene da uči engleski, otišao čovjek u Budimpeštu, položio kurs, jednog osoba na američkom brodu ima 900.000 eura mesečno. Šta ga briga, tamo je spavanje, tamo je radno mesto, dečko ima 25-6 godina, kaže ja sam radio po svim građevinskim firmama Novog Sada, lepio fasade, demit fasade, sve živo, ovaj gazda plati, ovaj pobegne, ovaj ne plati, ovaj se sakrije po vikendice, ovaj se ljubavnica, ovaj... Srpska posla se to kaže. To se kaže, a šta to znači srpska posla? To znači bećarluk. Mi smo bećari, zašto smo mi bećari? Pa nema čvrste ruke, brate, nama treba Tile broj 2, ne jedan Tito, dva Tita, a ne jedan goli otok. Dva gola otoka. Zašto dva gola? Da se brže transportuju. Jedan goli otok tu kod Novog Sada i za Novog Sada na Poljanama Vojvodine da rade salatu. Ne, nemoj Nemci i Hrvati da nam rade salatu i sade. Oni će to unovčiti 500 puta, bre. Japanci da. Slažem se. Dovete Japanca, dajte Vojvodinu i da vidiš Srbija. Kolorado za 5 godina. Kolorado. Kolorado za 5 godina Srbija. Srbija će biti najbogatija zemlja Evrope ako Japancu daš Vojvodinu. Daj mu 50%, uzmi ti 50% i da vidiš. Najrazvijenija zemlja Evrope za 14 godina Srbija. Daj Japancu Evropu, potpiši ugovor na 50 godina da daješ Vojvodinu. Na 50%. Napiši. I naravno ekološki kodeks, da ne zagadi Vojvodinu. I da vidiš, brate. Tako radi, to je moja poruka, znači vladi kompletnoj. ICQ kompletan vlade, kad sabereš Ivicu i Maricu, dođe mu... Ajde, da ne preterujem, ja sam rekao 14 ministarstava da i sama vlada teret na svoj sopstvenoj koži pokaže primjerom građanima. Vlada se rasfansirala 17-19, ja zove ministarstvo zdravlja, ona fansi ne može mačka da digne telefon, a može mačka 500.000 mesečno iz SPS udruženja se učlano tamo, došla do ministarstva da podigne i ponese svoje deci. A ja socijalu da imam 2000 i to 8 meseci. Pa čekaj malo, čekaj malo, ko je tu po Brkolončiće? Daj, okante se tog fensaraja, ej. I ministar koji ministri i vlado, smanjite kadrove i doživlje i snove. 14 ministarstava, koja može i 12. I ne više. Kakvi pomoćnici, pomoćničići? 1, 2 i to je sve. I psiholog, naravno, psihijatri, podhitno u vladu da trčite. Potrebni su vam psihijatri vladu. Puno, puno. Psihijatar, to je dobra podrška.
To ništa nije loše, to samo u srpskom narodu rečeno.